Da, plaćam. Ona čim je se spomenju pare. Neko će ti podići i ovo. Da. Kazino ćemo... Slovenac! Nemoj da me eskiviraš i da vataš krivine. Da si digo ovo sve gore. Okay. Da ona hoće da riba. Da. Okay. A neko će da pomete malo. Treba bi da izvadi par šteke da se narod provede. Kako? I to. Ima i toga. Konačna odluka. Goca, kazino, će li ide u kazino? U kazinu kad se otvori. Sad ćemo otvoriti. Idem ja brzo. Neko da pomete. Ana mala. Ana. Ja više. Ana, ti ćeš da pometeš, a Denis će do riba. Drevnu sobu. Ajde, ljudi, ovo malo da, da brzaka, tap, tap. Da. Slovenac! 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 Idemo, diži! Aha, evo, sad ću. Diži! Sad ću. Diži, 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 diži! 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 Kaži! Sigurno. Šta sad hoćeš? Šta se hoćeš? Ne, hoću da kopam. Pa mi trebaju pare. Bravo, ajde, Ana. Tako vidiš. Okej, okay, zlat. Šta ti fali, bre, da radiš, bre? Pa to je pesma. Okej. Okay. Šta kažeš, matora? Mala. Neće, ljudi, izađite da mater ovo počti, jebe mater. Si razumela? Šta da vidi, Mićo? Neka malo loši, loši su pička i mati. Strašno, nikad Senečka. Gori. Nikad gori. Ološ. Nikad gori, Mićo. Ološ. O, gledaj kako si lepo očistio. Prelepo. Čije ono? Sve čisto. Ovdje mali Martini. Nije ta mala dobra. To će ovdje, ne može da se malo da se vidiš ti. Samo spava, ko neka mrcina. Moraš malo da je pokreneš. Da. A tako? Da. Ne može da spava, bre. Da. Što se odam da spava? Nije to samo sjajno, šlašteći komplet i tako. Mora malo... Stefane! Dođi vam sekundu, ako možeš. Daj vam. Ajde. Šta? Jel imaju metle? Pa... Ha? Imaju metle. Šta, pa šta ti je ovo Miča, gledaj kako lepo čistio. Tamo ispod treba pa se početi. Pa to hoćemo. Hoćeš? Ja ko? Ti je Slovenac? Pa ima metle, bre, po dvorištu. Pa da ću da vam traži metle, bre. Bilo metle koliko hoćeš, možda u onom dvorištu. Nađi te, sna, može se snađeš u životu. Ja mislim da si ti takav. Snalazim se cijeli život. E, to, ja mislim da si ti takav. Naravno da potraži jesu. Negde tu metlu i počisti ono tamo lepo. Gle, sad sine sunce, pa sedneš, pa se sunčaš. Pa idi, bež. Ja tebe nikad neću vrediti. Miki, bež, sada ti priča. Gde ćeš sada? Ovde malo malo. Ne, idem u ekonomsku, gledam patke i guske. Patke? Čisti, čisti! Gde ima neka metla za dvorište? Vidjet ćemo unutra. Bacite ove, ovo vodu, ovo prljavo, to me najviše nervira kantu kad vidim sa vodom. Sad ću im reći. To baci. Da. Ajte, hurem, rekla da se čisti, morate očistit ovu bacit vodu. Ne možeš, bre, daj jednu metlu. Kada govorca rekla, ajde, ajde. Kako ne može? Ne može, nije to to, da očistiš lepo ovu zelenu površinu. Gde ima neka metla? Donesi mi neku metlu. Dakle, ne znam gde ima. Kako nema, bre, dobili ste... Znaš, koliko ste metle dobili? Gde ima metle, bre, ti mala? Ima ovdje u kući. Donesi mi jednu metlu. Ujebote, vidi ovo. Ajde, čišćenje! Ajde, taj deo tu, Zolander! Vataj se za posao, ti, Mihiću! Mislim da si ti dobio zadatak. Hoću, hoću. Evo, sad da ispušim cigaru. Pa imate da očistite dvorište, imate kuću ženske, čiste kuću tam. Žene čiste to. To ćemo. A vi dvorište ovdje. Mora to se sredi, sve lepo caka paka. A može, oći, oći, vrijedni su kad vidite. Šta su vrijedni, bre, gledaj, vuču se komacine. Od onih piču mate mogu i glavati. Su kurac moj vredni. Te je metla? Te je metla? E, ljudi, evo vam džak ovaj, vidi vam, Mateja. Evo vam ovaj džak. Te su metle? I u to sipajte. Matora, gdje ima metle? Gdje su vam metle? Ne znam, vidiš džekno, bre, da nisu normalni, bre. Deco, gdje su metle? Gdje su metle?
Pa gde su vam tolike silne metle? Imalo je 10 metli. Ne može i napolje i unutra s metlom. Sad je ostalo jedno 6-7 ovih. U bademantilima. Ja rekla treba malo da stisne. Ona meni govori da sam kurvetina i prostitutka. Nemojte se, joj. U lajvu si. Ometa me tokom rada. Zašto me zoveš prostitutkom i kurvetinom? Ti ga si čistila, ona te nije dirala. Ali sam...